Poštovani gledalci, gledajte emisiju Uz jutarnju kafu. U nastavku emisije o aktualno dnevno-političkim temama razgovarat ću sa nekadašnjim ministrom građevine i urbanizma i infrastrukture i predsjednikom Nove Srbije, gospodinom Velimirom Ilićem. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Imamo dosta aktualnih tema koje možete iz vašeg ugla da nam prokomentarišete. Šta je po vama najveći utisak ostavilo neko dešavanje prethodnih nedelju dana ili možete slobodno i ove nedelje? Pa, ova kampanja predsjednika koji vodi jednu kampanju kao u finišu izbora sa ovim nesrećnim sendvičarima, taj karavan koji se kreće po Srbiji, ja sam to malo i posmatrao u nekim sredinama. Voleo sam to malo da vidim ovako izbliza kako izgleda. Pa sam gledao, njih dovedu, znate, ono autobusom, da njih ispuste, a umeđu vremenu on obiđe neku firmu, nešto s nekim razgovara. Onda oni se tamo napune salu, zauzmu trg bilo gde se to održava. Onda on odlazi da opet obiđe nešto, ima sastanak, obiđe te fabrike silne u izgradnji, a oni brže se sele na drugu lokaciju, izbacuju ih iz autobusa. Kakva je to organizacija? U svakom autobusu ima vođa autobusa. On im naređuje, izlazi, kad digne ruku, aplaudira, ispusti, skandira i tako dalje. I to je jedna cirkuska zabava ovako koja Srbiji najmanje sad treba u ovoj situaciji kad Srbija ima hiljade problema, kad ima niz nerešenih problema, kad ima građane na ulici, kad ima problem Kosova, koji uopšte, to je prosto nemoguće da taj problem nije došao u parlament. To je kršenje Ustava da jednostavno nijedna institucija u Srbiji se ne bavi ozbiljno tim problemom. Zamislite, Šiptari koji nemaju državu, izlaze sa nekom platformom, traže da se isključivo poštuje njihov ustav, poštujete ustav nepostojeće države. Onda naravno mnogi političari sveta kažu, pa znate, ali moramo uskladiti sa ustavom Kosova. Prema tome niko ne kaže, a ovo moramo da uskladimo sa ustavom Srbije. Srbija je suverena država, članica Ujedinjenih nacija, jedna ozbiljna država na Balkanu koja je jedna od najstarijih država, koja je konstituisana ovako i koja ima svoj imidž u svojoj istoriji jedne dobre države, jednog dobrog naroda koji tu živi vekovima i tako dalje. Niko naš ustav ne pominje, niko naše obaveze ne pominje, niko obaveze sveta prema nama ne pominje, niko institucije naše ne pominje. Nikad nisam čuo da predsjednik se ogradi, kaže, znate šta, ja ne mogu o tome da razgovaram, ja moram da to stavim na sednicu vlade, pa moramo u parlamentu da raspravimo o tome, pa da vidimo da li je to možda i referendumsko pitanje, da se građani izjasne. Pa se, međutim, mene malo ovako zagolicalo dok sam to gledao i pratio. Prvi put sam nešto osjetio u sebi, o tome baš nikom nisam pričao, evo, prvi put vama pričam, da ti sendvičari, taj narod, na primjer, više voli tog Vučića koji to sve pravi, tu cirkusku zabavu, od svoje države. Naprimjer, niko od tih ljudi se ne pita šta je sa državom. Šta je, pa spazite, osnova države, temelj države i ustav. Šta je sa našim ustavom? Šta je sa našim parlamentom? Šta je sa našom vladom? Evo svi kao, rekao predsjednik, ja gledam i političari, evo Marko Đurić, gdje god se pojavi, što je rekao predsjednik Aleksandar Vučić? Onda pojavi se Nebojša Stefanović, Dačić, što je rekao predsjednik Vučić? Pa ljudi, je li Srbija ili Vučić? Je li važnija država da se sačuva ili jedan političar? Razumete, koji je na zalasku karijere, što ceo svet vidi, znači nije ispunio očekivanja ni naroda svoga, ani spoljnog okruženja. I prvi put sam nešto video da ti ljudi, ti sendvičari, pretežno žalostno je što mnogi penzioneri ulaze u tu priču, više vole nekog čoveka koji je došao, porodica su sela iz Bugojna, ne znaju ni ko je, ni šta je, ne znaju ni komu je tata, mama, odakle je, šta je, ko je, nego svoje unučiće, svoju decu. Oni rade protiv svojih unučića, protiv svoje dece, protiv svoje države. Ne pitaju se da li ćemo mi sutra imati tu suverenu državu
Ili će ako nas neko načne pa uzme ovo, onda će krenuti dalje, pa će reći sutra, pa dobro, kad su već tako darežljivi, daj malo da ih pritisnemo, tu je i Sandžak, pa i ta Vojvodina može, ta stara Austro-Ugarska kao euroregija koja se već formira, da se odvoji i tako dalje. Niko ne pita da li je interes države iznad jedne ličnosti. To je nenormalna stvar. To je prosto nešto što u politici do sad nikad nije bilo. Uvek je narod stajao iza države. Nijedan političar nije bio bitniji od države, od državnih institucija. Niko se ne pita šta radi predsjednica parlamenta. Niko je nije video. Ja je nisam čuvao mesecima. Žena je potpuno na godišnjem odmoru, stavi neke, juri neke fotelje po Srbiji, traži od 5. oktobra, ne znam, uspela je da nađe dve, drži konferenciju za novinar. Mislim, ovo je stvarno jedno toliko neozbiljno ponašanje jednog rukovodstva da je ovo nenormalno. Ovde dođe Erdogan i prepravi sve planove, na primjer, Srbije. Prepravi prostorni plan države, strategiju razvoja saobraćaja. Naprimjer, mi smo planirali autoput da se ocepi sa koridora 11, da ide preko Višegrada do Sarajeva. Tako, to je vekovima. I tu idemo vekovima. Na Drini ćuprija pravljena zbog tog puta, naša istorija, sve nas vezuje za to. I dođe Erdogan i kaže, ne, Beograd za Sarajevo će ići preko Banja Luke i Tuzle. I mi kažemo, u redu. Rekao Erdogan, pravimo autoput. Zorana odmah konferencija, ovo je prioritet. Dođe neko iz američke administracije i kaže kakav koridor 11, kakav bar, kakav ovo, Drač je glavna luka, povezuje Evropu, kroz Albaniju autoput, prioritet je vama da napravite autoput Priština-Niš. A to nije u jednom prostornom planu Srbije, ni u jednom dokumentu. To se ne pominje, niko se nije nikad u istoriji Srbije setio da je to važno, da to treba se raditi. I mi kažemo, bravo, Zorana kaže, prioritet svih prioriteta je Priština-Niš. Znači, mi smo jedna u ovom momentu država koja jednostavno balansira. Dođu neki tamo Francuzi i kažu, hoćemo aerodrom. Mi kažemo, hoćemo komercijalnu banku, jedina koja je ostala. Uvedite u stečaj Beobanku, koja je bila najbolja banka u jugoistočnoj Evropi. Koja ne može da ode u stečaj, evo, 19-18 godina, koja je na završnim računima u stečaju imala po 230 miliona evra na računu. Znači, banka koja ne može da bankrotira, jer je mnogo bilo jako. I ceo svet radio sa njom, na 5 kontinenta je plasirala novac i tako dalje. Preko energoprojekta, Genexa, Planuma, Pima i tako dalje. Znači, i dođe neko ugaši našeg giganta i dovede nam neke bančice sa 5 miliona evrića, uzimaju naše pare iz depozita, zelenaše i tako da. I to sve jednostavno ovo rukovodstvo gleda, a to narod odobrava, nije mu to bitno. Ja mislim, kad ustanu, idu tamo, ako ne vide Vučića, ja mislim da bi poludili. Oni odmah brinu, ja šta li radi Vučić danas? Nije bio na televiziji. Ja sam ono zamolio da vam daje slobodan dan, ali da se malo odmorimo, jer dosta je o Kosovu. Niko ne kaže, zašto Vučiću za 7 godina nisi rešio problem nijedan na Kosovu? Ali neće, s obzirom na to da je zahuktava se kampanja, zahuktava se kampanja i ima predsjednika i više nego ikada, ali hajde da se vratimo. Samo zna da vodi kampanju, znate, i da ide da priča narod ono da je bilo, pa se ono mangupira. Šta li su oni ručali? Šta li su jeli, kako oni to radili, neke mangupske fore. Ti si bre predsjednik jedne države koja je pala na dno u blatu. Majstore, umeš ti nešto da pokreneš. Selo ti propalo. Evo, svaki dan gledamo emisije, selo bez jednog stanovnika. Neki dan gledamo u jednom velikom selu da je imalo neka 300 đaka, danas ima jedan čovjek živi i on kaže lepo u kameru, ja sam gledao, mislim, prva televizija ga je posjetila i kaže, pre 6 meseci video sam jednog čovjeka koji je prošao kroz selo. I mi očekujemo da će neko doći s polja da nam pokrene državu. Mi smo poljoprivredna država. Kakva vreme, Šarcigen industrija, kakve šivare, kakve jadi tamo za 20 i nešto hiljada, za 200 evra i tako. To nije budućnost Srbije.
Ali samo da se vratimo na platformu o Kosovu, imali smo i sastanak iza zatvorenih vrata sa savjetnicima Angele Merkel, takođe i sednicu savjeta Nacionalnog savjeta bezbednosti, a imali smo i sastanak sa patrijarhom Srpske pravoslavne crkve Irinejom povodom tog pitanja. Kako sve to vidite? Pa slušajte, to je smešno i žalosno. Mi raspravljamo jedini u svetu, ne raspravljamo o našoj platformi, šta mi hoćemo, o našem ustavu, gde se krši i tako dalje, raspravljamo o šiptarskom ustavu i o šiptarskoj platformi nepostojeće države, gde niko ozbiljan u svetu nije razmatrao tu platformu, svi su je banku odbacili, mokaru to gluposti bacili. A mi sad kao veoma važan faktor raspravljamo i komentarišemo, umjesto mi da napravimo šta mi želimo, u skladu sa našim ustavom, sa našim pravoslavnim zakonima i tako dalje koji su donešeni u parlamentu. Mi raspravljamo o nečemu, pa dolazimo i na nivo crkve, to Bože. Pa pazite jednu stvar, to je jedan mangupski štos, a nije lepo to izvesti sa crkvom. Ja sam čovjek od vere, uvek u postu, pričesti, ja ne znam, ja mislim da u Srbiji ne postoji čovjek koji ima više crkvenih odlikovanja. Ja mislim da nema jedno da ja nemam i da ga nisam dobio. Ali ovdje je crkva potpuno zloupotrebljena i Sveti Sinod pravoslavne crkve. Njima je donešena platforma da se oni tobože izjasne i daju komentar na platformu. Pa naravno, crkva ima svoj stav. Da bi Vučić sa tog sastanka mangupski izašao i dok je patrijarh se obratio i rekao da oko te platforme su naši zajednički stavovi crkve i vlasti, a onda je Vučić rekao, evo, dogovorili smo se i potpuno smo saglasni o Kosovu i mi i crkva. Pa nije od Kosovu, nego od platformi. Naravno, budala bi samo prihvatila platformu, a crkva je ozbiljna institucija i tamo ima mnogo pametnih ljudi. I oni nisu hteli o tome da razgovaraju, ozbiljno su rekli da to odbacuju i da su saglasni da to ne treba da se shvati za ozbiljno. Oni možda pišu što god hoće. Ali Vučić je to iskoristio i rekao da je jedinstvo o pitanju Kosova, crkve i vlasti. Što je nepobitna činjenica da je crkva se izjasnila o Kosovu. Sveti Sinod je doneo odluku da je Kosovo trenutno okupirana teritorija od međunarodnih snaga i da treba proglasiti okupaciju Kosova i da nema nikakvih podela na Kosovu i nikakve rasprave o Kosovu, jer je to po našem ustavu, po rezoluciji 1244, po Savetu bezbednosti koji je doneo tu rezoluciju, deo srpske teritorije i znači šta ima o tome da raspravljamo. Tu su neki političari uspeli da ubace Euleks u priču, ja sam bio izrečito protiv toga i zbog toga je pala i jedna vlada, ali neka im služi na čast. Ali mi smo imali izvanrednu osnovu da se platforma nikakva ne razmatra, da mi smo trebali to ni da čitamo. Kakvu platformu? Ko nam šalje platformu? Država koja ne postoji. Skupština koja ne postoji. E sad što su se naši političari ubacili u igru, pa su oni dali podršku Ramušu Haradinaju da napravi vlast, pa su Srpska lista je podržala Ramuša Haradinaja, najvećeg zločinca na teritoriji Srbije tadašnje, dala mu da pobedi, da vlada i evo kako nam vraća takse, ovo sve. I mi sad raspravljamo o taksama koje su protivzakonite po svim međunarodnim zakonima i pravima. Znači mi raspravljamo nešto, oni su nabacili kosku, da mi raspravljamo o nekim njihovim glupostima. Umjesto mi kažemo, to nas uopšte ne interesuje i nemamo nikakav komentar na to, to su gluposti. Oni imaju rezoluciju 1244 i tako dalje. Da se pokažemo kao ozbiljna država, da lepo kažemo, imamo naš ustav, ne možemo ustav da kršimo, Vučić mora da izađe da obrazloži kakve on to razgovore vodi, šta sve ko potpisuje i obećava, kakvi pregovori, kakve tamo, ja sam dobio i neko što smo mi potpisivali, predlagali i tako, šta mi to predlažemo? Naš ustav je jasno to definisao i ne sme da se izađe iz okvira ustave, to je kažnjivo i svako ko izađe iz okvira ustave, on krivično odgovara.
Također, kada govorimo o dešavanjima koje su obeležile konkretno ovu nedelju, juče smo mogli da pročitamo u novinama da Zoran Babić, koji je i dalje na čelu koridora Srbije, još uvijek nije podneo ostavku. Kako to vidite i koje je najavljeno? Pa znate kako, Zoran Babić nije trebao prvo da bude tu. Ja sam znao to stanje u koridorima i zato je i nastao problem sa Vučićem. Ja sam podneo krivičnu prijavu protiv toga sa svim dokazima i argumentima. Tužilaštvo je to odbacilo, gde sam tražio krivičnu odgovornost Zorane, jer je upoznata sa tom krađom i pranjem para i plasiranjem tih para za izgradnju Beograda na vodi. I to sve postoje papiri i ti papiri su predati tužilaštvu, a isto paralelno sam sve predao Vučiću kao predsjednik, da ne kaže da nije upućen. Drugo, imalo je mnogo krađa preko koridora oko raznoraznih tendera koji nikad nisu otvoreni, nikad nisu razmatrani, slobodnom pogodbom pogađano, ali su se zeznuli. Ja sam kao ministar raspisao tendere za te poslove. Oni su ugovarali, na primjer, jedan ugovor je ugovoren, 180 miliona skuplje evra nego što je bila na tenderu najpovoljnija cena. Ja sam predao sve papire, zaključak, izveštaj tenderske komisije, tužilaštvo. Zašto je Zorana poništila tender i slobodnom pogodbom pogodila? Drugo, Kalanovićka je svoje vremena raspisala tender za Pojate Preljinu. Najpovoljnija je bila cena 495 miliona. Ona jednostavno odšla u London i kaže, ugovorila sam za 800 miliona. Već je to postignut dogovor, radovi počinju, tako je. Zašto je bačeno 300 miliona? Zašto smo mi ugovorili za 800 miliona sa američko-engleskom firmom? Ja sam čuo, najverovatnije da je to firma Wesley Clarka. Mi želimo da se dodvoravamo svetu, pa dajemo jedan posao ovima, jedan onima, da bi kao, eto, podobili neku podršku i tako da je. Srbija je na rasprodaji. Ugovara ko šta stigne. Ja se sećam, ja sam uradio ovu jednu traku obilaznice oko Beograda, kompletno, i ove tunele za drugu traku. I mene je koštala negde kilometar tog ispod, iznad malo nešto 4 miliona evra, znači pola autoput i trasa za drugu traku i tuneli za drugu traku. Pošto nismo imali tad pare da radimo ceo autoput, pun profil, ugovorena je druga traka, 20 miliona evra po kilometru. Mislim, to normalan čovjek. Zamislite, jedna traka 20 miliona evra. Pa zamislite, kroz rudnik, najskuplja deonica na koridoru 11 je koštala ispod 7 miliona evra po kilometru. A vi ogovarate ovde da je određeno sve 20 miliona evra. Znači, tu se događaju tako čudne pljačke, zaduživanje. I svi kažu, pa šta komentarišeš, to je kredit, to nije dat novac. Pa neko će sutra taj kredit morati se vratiti. Da li mislite da je upravo zbog toga Zoran Babić i dalje na čelu koridora ili zato što nemaju kadar ili možda zbog velike plate, s obzirom na to da ministar Ivica Dačić kaže da ministri imaju male plate? Ministri da, a direktori katastrofa. Šta znači katastrofa? Pa da li verujete vi, ja se sećam evo kad sam ja bio u vladi, da direktor kontrole leta i direktor direktorata za vazdušni saobraćaj, zajedno, dva direktora, imali su veću platu nego cela vlada. Cela vlada, svi ministri zajedno. Da. Ali mislite sad, ovi ministri što dosti sa strane, ja sam s njima razgovarao i družio su i to. Pa ja pitam kako ste vi došli. Sjeća se ono kad je Đelić došao pa kupovo Juga, Vlahović, Pitić, pa rekli kao voze Jugića i Zastave, ono je bilo tako. Pa neka plata, nije bitno, 300 evra, 400 evra, ministarska plata i tako da. Oni kažu, mi smo se dogovorili s premijerom koliko na ruke i šta ovamo, plus. I ko bi došao sad iz Amerike da radi ili od nekud da radi ovde za neku situ platu, jesu. Ali zato niko ne kaže da mnogi imaju privatne firme,
To nije moglo u moje vreme i tu je pukla tikva između nas. A niko ne kaže da premijerka ima privatnu firmu koja pravi izuzetan promet sa vladom, a ona kaže da je osnivačka prava prenula na svog brata. Na koju firmu kaže, mislite? Pa, na koju firmu mislite? A ova njena firma i za vetroparkove i za ovu digitalizaciju i ovo sve, jer ona to i forsira, naravno, znači firma njenog brata. Niko ne kaže da mnogi u celom tu poslu, brat, sestra, svi su u biznisu. I sad je ta platica koja je tamo, to je periferija. I nemoj da mi priča neko ko troši za frizera više nego što je plata, da je plata 100.000 dinara. Ili za šminku troši dva put više nego što mu je plata. Znači, to neko treba da zagrebe i da pita odakle to i kako to. Prema tome, ja znam i bio sam u toj vladi kako se tu radi i šta se tu događa. I zato sam izašao iz te vlade jer mi je bila muka više od svega. Ali evo ja vas... Donekle je vlada ličila na nešto, dok je predsednik bio Tomislav Nikolić. Ja vas ponovo pitam, zašto mislite, zašto je Zoran Babić i dalje na čelu koridora? Zato što ne sme ako ga neko pita, on ima papire, dokumentaciju, izaće sutra u javnost i pa se, vi posle takvog prekršaja, pa sad neko da objasni ko je vozio taj auto. Neko da objasni gde je bio taj auto. Koje su tablice tog auta? I čiji je to auto? To su pitanja koje svi postavljaju. Da li je tačno da je to jednog mafijaša auto? Da li je tačno da se te pare s koridora iznose vani? Da li je tačno da je Zoran vozio taj auto, da je bežeći da proleti jednostavno pokosio ljude na rampi? Da li je... Sve je to tačno. Sve je to tačno. Ne izađe neko sa obrazloženjem šta se tu zapravo dogodilo. Ko je vozio auto? I otkud Zoran da vozi auto? I čiji je auto? Ništa. Sve je tajna. Razumete? Sve je tajna. Sve se ćuti, sve se skriva. Evo, pa niko ne objasni. Evo, ja sam pre neki dan bio zgranut. Pa ste, u Čačku, u gradu gde ja živim, u mojoj ulici, cele prošle godine se radio vijadukt. Totalna rekonstrukcija Zorana, pa je nešto krivila i mene, da to nije nekad kvalitetno uradio, to urađeno pre mene, nisam ja radio, to radio, otvorio Draža Marković, kad je bio predsednik Skupštine. Ali Zorana, čim čuje Čačak, naravno ona napljuje mene po novinama, a ja nemam gdje da se branim i ja ćutim sa šta da radim. Idem u ulicu i vičem, ljudi, nije tačno. A to je Dragoslav Marković otvorio svoje vremena. A ne ja, ali dobro. I šta bude? Rekonstrukcija, sve je završeno, uoči zime, otvoreno, na jedvite jade. I šta mislite? Pre neki dan su pukla tri noseća stuba, skroz pukla u dvorištu srednje tehničke škole. Ceo vijadukt se zaljuljao, popucao, ispala armatura. Doneli su neka gvožđeta ispod kočivali sa sve strane. Tu deca puše cigarete, izađu na pauzi, doručkuju, šetaju se. U ta škola ima možda 1000 đaka. Đaci su ispod vijadukta. Pa, sad su ugroženi oni ljudi i na vijaduktu i oni pod vijaduktu. To je nadvožnjak. A direktor škole... To je u mojoj ulici. Ja nisam mogao da verujem da je toliko nekvalitetno urađen posao, da je vijadukt bukao, evo, nije prezimio. I škola radi normalno, direktor škole nije ukazao na problem. Svi normalno, tu su došle dizalice, to podigla i podkočuje nekim gvožđetima ogromnim. Doneli tu ispod koče. Znači kako to izgleda, sablasno. Kao u horofilu. I sad tu neki šleperi prelaze, to je puno saobraćaja i tako dalje. Da li je moguće da opet iskoče pet vagona negde tamo? Pa svaki je počeo, svaki treći dan iskaču neki vagoni. Da li je Zorana u stanju, a prihvatio se železnica raspala? Pa ja sam o tome govorio. Pa da li shvatate? Šarančiću je suđeno zbog toga što je bio česti čovek i pošten. Evo, neki dan je oslobođen na sudu. Ja sam mu bio ministar. To je bilo zlatno doba železnice. Evo, svakog sa železnice da pitate, bez obzira koja je partija, to će reći. Zlatno doba železnice. Kad se znao red, kad se održavalo, kad je sve funkcionisalo. Kad smo imali vagone koji su putovali po Evropi, naši, kargo saobraćaj, sve to. I šta se sad dogodilo? Mi nemamo jedan vagon koji može da izađe van teritorije Srbije.
ne ispunjava međunarodne pravila. Jedan jedini vagon trenutno železnice nemaju koji može da izađe na evropske pruge. Dakle, mislite da je on opravdano oslobođen optužbi? Pa naravno, pa ja sam znao. A evo, on je živ i zdrav. Volio bi nekada ga pozovete u emisiju pa pričate s njim. Svako jutro su ga zvali na kafu, pošto sam ja bio najpopularniji ministar, je radio jako mnogo. Oni se bojali da se ja tad ne kandiduje za predsjednika Srbije, pošto je to bio i dogovor na DOS-u. I onda su me pljuvali i svako jutro mu rekli daj, priznaj da ti je to sve naložio Velja ili da potpiši samo i tako da. Što je stvarno bruka i sramota. I čovjek je čestit. Čovjek 7-8 godina ne radi. Prodao je stan, prodao sve. Svi su mu u kući ostali bez posla. Proglašen je, 14 mjeseci je proveo u specijalnom sudu u Samici. Ni za šta. Ja sam znao da je čistko sunce. Smeo sam ruku u vatru da stavim. I evo sad je sud zvanično, hvala sudijama, sudu, što su to bili korektni i pošteni. Svaki čovek sa železnice, bez obzira koja je partija, rekao je da je čistko sunce. Čovek nije ništa, ni odlučio, ni donio, bez veze. Namontiramo proces. Pa ko je onda doveo do ovog stanja železnice? Neki koji su dovodili svoje lokomotive, svoje vagone, rentirali železnici, ispalo da od 24 sata svih 24 rade i to naplaćivali, a u stvari oni su radili po 2-3 sata, 4, privatno ubacili svoje vagone, svoje vozove, svoje lokomotive i zarađivali silne pare. A Šarančić je to presekao, prekinuo i naložio da i železnica kupi s otpada te. I upravni odbor doneo odluku i kupio to bagatelno, isplatilo se za godinu dana. I to je odličan bio posao. Da se ne plaća toliko rentiranje, jer taj neko otišao na otpad, kupio i rentirao železnicu. I zbog toga je on odgovarao čoveka, izmučili, uništili mu porodicu, život. Znaš što sad znači kad vi ne radite? Niko vam u kući ne radi godinama. Čovjek prodao stan, prodao sve da bi preživeo. I šta sad? Ko će sada bude odgovoran za jednog čoveka koji je tolike dane proveo u zatvoru ni za šta? Politički. Razumete? A meni su svaki dan 7000 puta išao spot. Velja Ilić i njegovi lopovi pa prikažu Šarančića. I da li je to lepo? I kako se čovjek osjeća u toj državi? E zato se ja i borim da se u državi napravi institucije. Da se stvore institucije, da ni jedan političar nema moć i snagu da bude jači od države. Da državne institucije budu kapa jednog sistema. I da taj sistem funkcioniše. Da se dogovara o svemu. Da se raspravlja u parlamentu o veoma važnim pitanjima. Da li ćemo prodati banku ili nećemo? Da li ćemo prodati aerodrom ili nećemo? To je kovnica para. Ja sam bio 2 mandata ministar i aerodroma. To je kovnica para. Telekom je bio kovnica para, aerodrom, kovnica, kontrola leta, kovnica para, zlatna koka za Srbiju. Mi sve krčmimo, prodajemo ono što nam donosi dobit i dajemo u privatne šake da dođe neki stranac da zarađuje, nama samo plati PDV i slobodan je. Prema tome, i ona moja priča, mnogo se kralo, kad sam rekao, koja je mene toliko koštala i su je zloupotrebili. Ministar koji je rekao, ja sam rekao, ja sam mislio da malo kad uckate, mnogo kradete. I to je činjenica. Ali pa se, onda su rekao, aj ministar što kad ucka, onaj ministar, stalno se provlači to. Ispada se, ja rekao, kad uckajte pomalo, ali nemojte mnogo. Eto, tako su oni spinovali to sve i gurali u javnost i tako da. Ja sam rekao jednu istinu. Na pojedinim poslovima koji su bili 100 miliona evra. Krale su se 2/3. Ja imam dokaze. A 1/3 išla u kasu države. Znači 2/3 se krale. I onda kažemo prodali smo, joj, da ne pravi gubitak. Koje to poslovi? Pa kako da prodamo, kako da pravi gubitak kad se kradu 2/3? 2/3 su se krale. Zamislite, krađe su bile ugrađene u... Pupin je ugrađivao tada krađu. Pazi, elektronski, oni dođu i iskontrolišu kad se to posumnja. Ja sam ministar koji je to otkrio. I zato sam se onda zamerio sa svima.
Evo, sinoć je bila jedna knjiga, prezentacija o kiparskim parama, gde se pominjem i ja. To je međunarodna mafija, Zagrebačka banka, Beobanka, kiparske pare i tako dalje. Znate koliko je to stotina milijardi pokradeno iz države koja se raspadala Jugoslavije? U kom kontekstu se vi pominjete? Pa evo, ja sam bio šef tima, pokojni Điđić me odredio za kiparske pare. I ja sam sve te nalaze našao. I svi akteri u toj aferi, pokojni ministar pravde Vladan Baktić je podigao krivičnu prijavu protiv nekih lica. Svi protiv kojih je podignuta prijava su pokojni. Znači, za pare je bio zadužen da podiže i da možda kupuje naftu, pošto su bili u sankcijama, kundak, ubijenje, da nema traga. Pare je prevozio na Kipar i pilotirao Žika Petrović, direktor JAT-a. Lično pilotirao. Milošević i režim su imali u njega poverenje. Ubijen je. Bez veze samo čovjek ubijen. Pare je pratio Badža, ministar policije, i njegov kum Vlahović. Oba su ubijeni. Pare je primala, knjižila i vodila računa o njima Borka Vučić. Borka Vučić je uradila projekat i meni pomogla da sve dokumente priložim i predam vladi tadašnjoj, Mlađanu Dinkiću, da se te pare vrate na Kipar, s Kipra u Srbiju, i ona je napravila projekat da to uloži sve u poljoprivredu i da se pokrene srpska poljoprivreda neverovatno. I napravila je tim za to. Borka je isto poginula pod različitim okolnostima. Ja sam dva puta imao teške povrede kad su mi glavu pocepali i sve ono što drugo. Hvala Bogu da sam preživeo. I jedini iz te priče sam ostao ja. Ogromne pare su se slile. Pa zamislite vi, evo ja sinoć slušam, Hrvati priznaju da smo mi imali akcije u Zagrebačkoj banci, Srbija je imala akciju, 2,5 milijarde. Pa 2,5 milijarde evra. I da je srpska tada politika odrekla se da nije zainteresovana za te akcije u Zagrebačkoj banci. Da su pravili dilove političara. Pazite jednu stvar, da su bili dogovori između pojedinih šefova tadašnjih republika, koje su bile i u ratu i gde se pucalo, ali oko love se dogovaralo. Pa su pojedine banke uvođene u stečaj da se sklone tragovi od bilo čega, od bilo... I tu su silne pare potrošene. Nama ne trebaju pare s polja. Nama ne trebaju kreditne linije. To su naše pare. Pa znate vi koliko u podeli i raspadu Srbije, koliko je zlata iz Jugoslavije ostalo vani, što je još Pavelićeva ekipa i ovi za vreme rata izbacili u dve banke u svetu i da se to sredilo, da niko to ne potražuje, ne traži itd. Prema tome, ovde treba ozbiljna država. Hajde da se mi i vratimo na nešto što je danas i što nas tek... A to je danas da se napravi institucija, da se ovo sve dovede u red. Da se sve ono što je uzeto vrati. Postoje tragovi novca. Nemoj da misle oni da je to sklonjeno. Evo, ja imam knjigu da sve dokumenti u svetu pojedini političari su dali svoje izjave, dali dokumente i kažu ljudi što ne uzmete, ovo su vaše pare. I tako da. Zato su u Srbiji u privatizaciji pojavili neki ljudi sa milionima evra. I nimalo zašta kuća ga ujede, on dođe kupi firmu, 7 hiljada da radi. Pa to je nenormalno. I ti ljudi danas su? Ti ljudi danas? Pa vidite, vi ne treba da vodite istragu, nikakvu u Srbiji. Samo da nađete ove ljude koji se vrte u svim političkim opcijama od 2000. godine do danas. Evo danas, vi imate 20-ak ljudi u špici politike koji su igrali u svim timovima. Kod Đinđića prvotimci, u svim redom timovima. Evo i danas su prvotimci. Je li neko smenio Mlađana Dinkića i njegov ceo tim? Nije niko. Da li je u igri danas Vesić? Jeste. Je li bio kod Đinđića? Jeste. Je li Siniša Mali bio za privatizaciju svoje vremena? Jeste. Je li Trivanka od početka? Jeste.
Je li Beva Popović u svim kombinacijama, i u Crnoj Gori, i veza Srbije, Crne Gore, jedne mafije, druge mafije, o, jeste. Sve je to tu. Je li Krstić, Šaper, svi su tu. Svi su tu. Nema veze, njih ne interesuje da li je Vučić, da li je ovaj, da li je Đinđić, da li je Tadić. Ma, oni su u timu. Zašto? Što novac je kod njih. Oni raspolažu ogromnim svotama novca. I oni imaju te tokove i oni su tu glavni. I oni, znači, povlače konce i senke. I nije bitno, svi će da ih uzmu tim. Ovo je sramota. Mi sad kritikujemo neki režim. Ne znam, ja kad čujem Vučića, povraća mi se da priča o privatizaciji. Tačno mi creva pođu. A direktor Agencije za privatizaciju mu je sada ministar financija. On ga unapredio. Pa to nema nigde na svetu. I onda čovjek pita, postavite vi koga vi zezate ovdje. O čemu vi razgovarate? Je tako? E onda kažu, onda ćemo mi napadnemo Velju Ilića, evo ja vidim, šalju neke neostvarene ni političare, izgubljene neke tipove koji su neostvareni ni u čemu u životu, želi su budu nešto, pa daju izjave, Velja Ilić, lepili ga parama, da prenosi pare, po telu mu lepili pare, pa se... Na koje političare mislite? Pa neki, tamo se pojavljaju i dan drži konferencije, nešto, održava Vučića, ne znam, ovaj, ovo, Jeremić, ovo, ispada, pa Vučić u 7 godina si ti na vlasti, čoveče, ti pričaš šta je bilo pre 15-20 godina, pre 19 godina, majstore, šta si ti uradio za 7 godina? Pregovori o Kosovu, koliko su se pomerili? Koje su to privredne grane? Samo što si uveo ove uterivače dugova. Tu idu ovi uterivači. Evo Infostan, opljačka Beograđane, opljačka po gradovi. Više ne znate šta vam stiže. Samo plati pa ćuti. Inače, ode stan, ode sve. Ovi kad navale, žestoki momci zvone, od 6 počinju da lupaju. Ljudi jadni kuće, šta će? Struju više niko ne zna ni koliko se plaća, ni pošto je kilovat. Plati pa se žali. Ako dobiješ neki spor, vidjet ćemo, ako ne dobiješ nikom ništa. I tako dalje. Izvršitelji haraju. Danas je izvršitelj. Pa zamislite za račun od 1500 dinara, izvršenje je 6500. I onaj jadan ne može da plati 1500, čeka penziju, a on mu još doda 6500. I još neke troškove i on samo da se ubije, ne zna kuće. Zato su povećena i samoubistva. Meni je jako žao, evo ja gledam u gradu gde ja živim, 3 ljudi su ubilo za 7 dana. Mladih ljudi. Znači, ne nalaze sebe. I jedan je dečko napisao, ne mogu da gledam kako mi se roditelji muče. Zamislite vi to kad čovjek napiše danas. I vi pričate o državi u kojoj je sve u redu, doveli smo Turke da šijete za 28.000, 26, 25, nije bitno. Neke ćete kablove da seckate za automobilsku industriju za 20 neku hiljadu. Pa ja bih voleo da vide oni kako je to živjeti sa 20 nešto 30 hiljada. Kako će u Beogradu preživi mlad čovjek da zasnuje porodicu? Kaže, posticaj rađanja. Kako posticaj rađanja ako on ne može sam da sebe prehrani? On ne može samo da plati dažbinu. Danas su ljudi srećni kad jedan cilj ostvare, plate struju i da nema ništa za izvršenje. On je sad srećan čovjek. A o moru, o letovanju, zimovanju, da kupi cipele, garderobu, da deci, nešto god nema pojma. E, zato je opozicija predložila da građani naprave veliki miting i predložila 13. april za datum kada će biti veliki protest. Kako vi vidite tu najavu tog protesta? Da li to može da bude neki novi 5. oktobar ili šta očekujete od tog mitinga? Znate kako, opozicija, sve ono u Srbiji što nije u vlasti, treba da se ujedi. Bar nek idu u 2 kolone, ali da bar sarađuju, da budu fair jednim prema drugima. Nije lepo da se pojavljuje neko, pa da nekoga pljune. Dosta pljuju opoziciju ovi iz vlasti. Za sve je kriva opozicija. Nigde na svetu opozicija ne može da bude lopovska, a 7 godina nije na vlasti. Znači, ne može da bude neko lopov ko 7 godina, što ga nisu za 7 godina otkrili i dali, evo, ukrao si to i to. I da budemo vrlo konkretni. Nego tako pišemo, ima neki srpski telegraf.
On sve zna, on to napiše, pa vi to narod pročita, gledaj, svi lopovi. E, to se želi da se narod jednostavno baci u neku apatiju, kao sve su istima, sve to lopuža do lopuže. Tako. Gospodo, 7 godina vlada. Vučiću, 7 godina vladaš. Ako je neko nešto ukrao što nije odgovarao, ti si odgovaran što nije odgovarao. Samo tali priču. Sad pričamo priču šta je bilo pre 15-20 godina. Što ste lepo zvali ljude, sad vi, ja vidim, neki istražuju nešto šta je bilo, pa ste jednu stvar. Ja čujem raznorazne priče, a niko ne zna o tim ljudima poreklo o kojima pričaju. Naprimer, svi su političari stvorili nešto, ukrali nešto, uradili nešto. Pa ste jednu stvar. Ja sam igrom slučaja došao u politiku, ali sam bio privrednik pre dolaska u politiku. Ja sam radio u Crnoj Gori, posle zemljotresa, sa možda 300 radnika danonoćno rekonstruisao od Ulcinja do Herceg Novog. Izgradio hiljade objekata. Niko to i ne zna. I bio jedan od najbogatijih ljudi koji su došli u politiku i pomagao opoziciju. I pokojni Đinđić i svi su dolazili kod mene da ručaju, da natoče gorivo i da ovo i da ono, da im pomognem i bine i ovo. I sve živo za nastupe. Jer sam želeo da se nešto promeni. Ali pazite jednu stvar. Danas neko vas pita čim nešto imate, ne kaže, ovaj čovjek je radio, ovaj čovjek je zaradio. Pa mi se deca rodila u 3 države. Ja sam sa firmom radio poslove, gde je išao posao, tu sam išao i radio. I pazite jednu stvar. Ja se osjećam veoma glupo kad neka baraba koja je iz garsonjere došla, kome je država dala stančić neki, prvi, i on mi sad priča o poštenju koji nikad nije radio ništa, nije znao ekse da pobije. Pa pola vlade nije radilo 1 sat. Pa ministar vojske ide na obuku da nauči da puni pušku. Pa je to sramota. Ministar odbrane, alo, majstore, a gde Vučić se radio? Gde su radili ovi? Gde Nebojša Stefanović radio? Dajte mi njegov radni dosije da vidimo gde je on proveo rad. Pa da li vi verujete? Evo, prvi put pričam o tome. Ja sam 5 godina za vreme Miloševića na konkursu dobio da grejem ceo Čačak 5 godina i da održavam grejanje celog grada. I da održavam sve objekte u gradu, ja mislim, jedno 10 godina. Od vode, struje, kanalizacije, mole raja, objekata, građevinskih liftova, sve živo. Znači, radio sam, od Tita, kad sam otvorio firmu, na ovom, svaki dan. I ne može meni neko da kaže, Ilić ima kuću, pa nego šta ću, neću spavam voda u štenari neko. Ja, naravno, imam petoro, ne kaže Ilić ima petoro dece. Sve petoro završavaju fakultete, su završili, četvoro završilo. Svi su školovani, pamet, ima silne unučiće. Ja seo za slavu, 17 nas iz kuće od mene, 17 za stolom. Ali hajde da se vratimo na 13. april, da mi kažete po vašem mišljenju da li je opozicija spremna za velike i masovne proteste i za taj 13. april. Pa svi koji su nezadovoljni treba da izađu, bez obzira koji je to dan, koji se dan odredi, da pokažu svoj protest. I ovi ljudi što izlaze, svaka im čast, to su ljudi pošteni, čestiti, koji se bore da prežive. Nužda ih istara na ulicu. Niko neće, nenormalno po onom snegu, ja gledam, ledenoj kiši Lapavić i izađe na ulicu. I on nenormalno da izađe da šeta. Šta bi šetao, ali nužda ga tera. Mladi bez posla. Neće da idu inostranstvo. Vole da ostanu ovde. Ali nemaju mogućnost da ostanu i zato izađu. I taj protest mora da se iskaže i da se malo i radikalizuje, se kaže gospodo na vlasti. Nemojte nam pričati bajke. To ste bajke. Ajde da raspravljamo ozbiljno. Ne može da se beži od TV duela, od rasprave. Zašto? Ja sam nekad kao ministar morao da izađem u duel sa opozicijom. Nezgodna pitanja, sve živo što pitaju, majstore, moraš da odgovaraš pred narodom. I to je bilo dobro.
I uvek su te koalicijone vlade bile dobre. Kad nijedna se partija nije izdvojila toliko da sama vlada da drži BIA i policiju i vojnu obaveštenu službu i vojsku i sve živo i da ne može niko da iskontroliše. Znači, mora. Drugo, mora da se reše pitanje. Evo, seljaci ne izlaze na proteste, nemaju vremena, ne može da dođe, nemaju sačin da dođe, nemaju sačin da uzoru njivu. Ali počeli su potpisi da se prikupljaju. Selo je nezadovoljno. Ne može akciza na naftu da bude skuplja od nafte za poljoprivredu. Bližimo se kraju emisije. Samo želim da mi date ocenu Milutin Jeličić Jutka, koji je nekada bio u vašoj stranci pa je prešao u Srpsku naprednu stranku, dao je ostavku, kako kaže. Samo mi recite kratko, da li vam je sada drago što je prešao u Srpsku naprednu stranku? Pa ne, ja vidim da svi koji su prešli u Srpsku naprednu stranku, prešli su tamo, mislili su da možda rade šta hoće. I to i Dragan Jovanović iz Topole i Dubravka, svi oni su mislili, kod Vučića, znam tka je Bata Gaši dođe, kod njega je razgovaro, dođeš kod nas, mi te štitimo, pokrijemo i tako dalje. I to je to. I onda se postavlja bahato, ponaša se i tako dalje. Meni je jako žao, on je bio svoje vremeno dobar domaćin i dobar privrednik i dobro radio i taj brus je krenuo, ja sam lično kao ministar izgradio te puteve i do Kopaonika i probili Crnu reku i sva ta sela i povezali sve to. To je bilo stvarno, narod je bio prezadovoljan. Ja se sjećam na izborima, mi smo se dobijali sami 60%, jer se uradilo nešto. Posle, kad je on otišao tamo, onda su počele afere, priče, skandali i tako dalje. Znači, u kakvom si društvu, takav si. Znači, kogod ode u to društvo, on ne može da ostane. Ja nisam čuo tamo da ima jedan domaćin. Oni uopšte nisam čuo. Svi su otišli. Evo, ja gledam moj gradonačelnik. Bio dobar čovjek, ovako radio. Odjednom počeo zida zgradu, srušio nam bioskop u gradu, narod protestu ide zviždi, srušio bioskop, pravio zgradu više spratova nego iko u tom kraju, bez dozvole, bez papira, grade, ruše, sad će ruše autobusku stanicu, iseljavaju van grada, rade što hoće, zato što im je režim omogućio tu bahatost u ponašanju. Hvala vam što ste govorili u emisiju uz jutarnju kafu. Poštovani gledalci, čuli ste Velimira Ilića, predsjednika Nove Srbije. Stigli smo do kraja današnje emisije. Vidimo se i sutra u 10 sati. Ostanite uz nas.